Sledeći je gospodin Miloš Parandilović. Izvolite. Ja imam nekoliko pitanja za vas naprednjake, pa ne znam da li će mi biti dovoljno 5 minuta, ali prvo i osnovno pitanje jeste dokad vi mislite da rasturate ovu državu koju je neko krvlju plaćao, koju je neko stvarao, za koju je neko prelazio albansku Golgotu, vraćao se i oslobađao ovu zemlju da biste je vi danas krčmili i da biste vi danas sa mediokritetima koje ste okupili u svojoj vladi, u svojim ministarstvima, pa boga mi i u ovom parlamentu, i nacionalnim medijima koje ste takođe okupirali, ispirali građanima Srbije mozak i objašnjavali kako je sve što je bolesno zdravo, jer je možete misliti u vašem interesu. Dakle, takva je situacija u državi Srbiji da je grupa mediokriteta, a to su vaše perjanice i u svim ministarstvima i u ovom parlamentu i gde god vi vladate, gde god ste pustili svoje pipke, ta bulumenta koja je na nacionalnim medijima, koje ste takođe pretvorili jedan veliki reality, 24 sata dnevno, 365 dana u godini Srbima ispira mozak i objašnjava im kako je bolest zdrava i kako je bolest dobra. To vi radite. Žao mi je što ovaj tužni skup ministara, koji su takođe takvi, kako sam opisao, nisu sad ovde da njima lično postavim pitanja, ali ću im ja svakako postaviti, pa valjda će im neko preneti. Pitanje za Miliću Đurđević Stamenkovski. Dokad misli da maskira Vučićeve političke neuspehe, da vodi borbe protiv novog svetskog poretka zato što se nama zdravstvo, akušerstvo, porodilišta, bolnice i domovi zdravlja raspadaju? Dokad mislite to da radite, pošto ste infantilni, pošto niste u stanju da sredite, a osnovano sumnjam da namerno razarate sve srpske institucije, a posebno zdravstvo, jer to vas ne dotiče. Vi se lečite po Nemačkoj, po Švajcarskoj, po belom svetu. Ovde je zdravstvo svedeno na totalnu socijalu, ovde se mi pitamo kad će nam krov pasti na glavu kad uđemo u bolnice. Ovde je sve forma, ovde je sve fora. Ovde ste napravili na slavi fontanu koja šljašti kao na Times Square-u, a 300 metara odatle infektivna klinika vam se raspada i takve su vam sve bolnice. Raspadnuti kreveti, raspadnuti zidovi, raspadnuti plafoni i pacijenti koji beže odatle. Žene u ovoj zemlji imaju strah od porođaja zato što ste vi razorili sve, što nemate klimu na 40 stepeni. Što vam krovovi prokišnjavaju u bolnici, a onda se pojavi novopečena ministarka koja je do juče bila opozicija da vodi borbu protiv, možete misliti, novog svetskog poretka, jer je truli zapad ili ne znam ko kriv što se ova država raspada, a ovde je sve u stanju raspada. Imao bih pitanje za ministra informisanja, koji takođe nije tu, kao što vi ste naprednjaci, poznate Hrabriša, ali samo kad ste sami u duelu. To je Vučić najbolje objašnjava. Sam se pojavi u emisiji i priča šta hoće. Zašto nam informativa izgleda ovako? Zašto nam štampani elektronski mediji izgledaju ovako? Da favorizuju samo vladajuću stranku i služe za blaćenje opozicije, iznošenje neistina i gluposti, bez da opozicija ili bilo koji iz opozicije ima jedan minut da kaže nešto u svoju odbranu. Pa za ministarku pravosuđa, zašto nam pravosuđe izgleda ovako? Zašto Srbi jedino pravdu mogu da traže u Strasburu, jer u Srbiji ne mogu da je nađu? Zašto ste Ustavni sud stavili pod svoju kontrolu? Pa vam on pomaže da dovedete Rio Tinto, pošto ništa drugo ne možete. Ceo svet zna da je cena litijuma pala za 80% oko 7 puta, da Kinezi već proizvode električne automobile bez litijumskih baterija. A vi hoćete da raskopate trećinu Srbije, da raselite trećinu Srbije, da bi verovatno Vučić, Andrej i Aleksandar, Mali i njegov brat, Brnabićka i njen brat, mogli da zarađuju milione. To je razlog zašto Rio Tinto dolazi ovde. Da biste vi mogli da izađete kao milijarderi iz ovog mandata. Pozivao sam predsednika države, i ne samo ja, nego mnogi ovde na TV duel, ali on je hrabar samo kad mu je protivnik Jovana Jeremić i Jelena Karleuša. On je tad hrabar u tim TV duelima. On ne sme ni sa kim iz opozicije da izađe, niti će kad smeti. Zato što je ovu državu stavio u svoj džep. I da li vi mislite da se neko u Evropi i svetu nije setio toga?
da može da rasturi svoju državu, da privatizuje sve i da bude veliki šef i da ide i da kupuje glasove. Pa to ide i do par hiljada evra tamo gde je bitno. To vi radite. Rasturili ste ovu državu...